Seti se Barbara. Pljuštalo je neprestano nad Brestom tog dana, a ti si išla nasmejana, razdragana, očarana pod kišom što pljušti. Seti se Barbara. Pljuštalo je neprestano nad Brestom. Prošao sam pored tebe u ulici Sijan. Ti si se smeškala i ja sam se smeškao. Seti se Barbara. Ti koju nisam poznavao, ti koja me nisi znala, seti se ipak toga dana, zaboraviti ga nemoj. Jedan se čovek sklonio pod trem i vikao je tvoje ime. Barbara, Barbara, a ti si trčala k njemu kišom okupana, razdragana, očarana i bacila se u njegov zagrljaj. Seti se Barbara. I ne zameri mi što ti kažem ti. Ja kažem ti svima koje volim, čak iako sam ih video jedan jedini put. Ja kažem ti svima koji se vole, čak i kada ih ne poznajem. Seti se Barbara. Seti se Barbara. Nemoj da zaboraviš tu modru kišu radosnicu na tvom srećnom licu i nad ovim srećnim gradom i nad morem i nad valom, nad arsenalom i nad lađom sa ostrva u Esan. O, Barbara, rat je gadna svinjarija. A s tobom šta je sada? Pod tom kišom od gvožđa, od čelične vatre, od krvi, od jada, a taj što te grlio tada zaljubljeno, da li je umro, nestao ili je možda živ? O, Barbara, pljušti nad Brestom bez prestanka kao što je pljuštalo tada. Al to više nisu one iste kiše. Ove kiše poput zadušnica bruje. Ovo nisu ni oluje, gvožđa, čelika, krvi. Jednostavno, samo oblaci s visine koji crkavaju ovde kao psine. Plove tako niz morske struje s maticom u pravcu Bresta, da istrunu negde daleko, daleko od Bresta, od kojeg ne osta ništa, koji i sam nesta. Seti se Barbara.